već davno, da kažemo, iza mene i da se zajedno sa vama ponovo sretnem sa svojim junacima o kojima ćemo večeras da razgovaramo. Odabrale smo nas dve zajedno da vam pročitam sam početak kao baš onu inicijaciju koja nas uvodi u priču. Iz uske ulice zatamljene kamenim firentinskim palatama pomaljao se ono što se dešava slučajno, da je to u stvari nešto što je nama namenjeno, da je to neki znak koji je nama potreban, da iščitamo neku priču i da u toj priči u stvari pronađemo možda neku vrstu čvora koji postoji u našoj porodici, u našim odnosima sa našom bakom, sa našom majkom, sa našim ocem. I ona će u stvari vrlo bezazleno u početku, kao što je otvaranje tuđe tašne ili razgledanje, ne znam, tuđeg notesa. Ona će u tom tabletu, neću naravno da vam odam tajnu, to nije u redu, vi ćete pročitati ovaj roman, ona će u tom tabletu doći do neke vrlo značajne priče o njenoj porodici. Od toga Firenca kao jedna pozornica u stvari gde će se pojaviti mesto mog rođenja, moj Beograd, moja zgrada, moja čubura, neki moj kraj koji sam ja dala mojoj junakinji Đurđi da kroz njega prođe u tuđem gradu kao stranac i da se u stvari kroz to zbliži.